Nama nedostaje oko 10 obdaništa, i to ozbiljnih, velikih obdaništa na teritoriji grada Kragujevca. Njihova izgradnja koštala bi oko 2 miliona evra, plus infrastrukturno održavanje, plus plate za zaposlene, ostali troškovi, a onda svakom detetu dajete, odnosno roditelju dajete 80% ekonomske cene za boravak dece u obdaništima. Mi smo primenili jednu, krenuli smo logičnim razmišljanjem i rekli zašto ne bismo dozvolili privatnicima da se uključu u našu mrežu predškolskih ustanova i da finansiramo roditeljima smeštaj dece u privatnim obdaništima. Za nas je to mnogo jeftinije, a opet mnogo brže rešavamo probleme sa kojima se ljudi sreću. Naravno, postoji već nekoliko obdaništa u Kragujevcu koje su sertifikovane od strane ministarstva. Kogod bude želeo da se uključi u ovu priču, moći će u budućem vremenu. Nama je to mnogo jeftinije i opet kažem, mnogo brže rešavamo problem. Čak mislim da će privatna obdaništa da podignu standard i da će naša državna obdaništa morati da uđu u jednu ozbiljnu tržišnu utakmicu kako bi zadržala decu u svojim objektima.